Pozdrav svima! Ovaj video može da promeni vaš život. Meni ne samo da je promenilo ono što ću vam ovdje ispričati, već mogu slobodno reći da mi je spaslo život. O čemu se radi? Radi se o pojmu koji se kod nas jako malo, o kome se kod nas jako malo govori i malo mu se poklanja ta pažnja, a bukvalno može da spasi živote. Naime, radi se o ljudima koji su negde, koji se osjećaju da su malo drugačiji od drugih. Njima, na primjer, smeta kad su u velikim skupovima, kada su u velikim skupovima ljudi, smeta im galama puno puta, smeta im jako svetlo, podložni su alergijama. Ali su s druge strane veoma kreativni, ali nekako ne mogu da izraze sve te svoje potencijale i kreativnost. Često se osjećaju da ih okolina ne razume, da ih ne shvataju, imaju problema u odnosima, u komunikaciji i negde često menjaju svoje raspoloženja. Naravno, upadaju u depresivna stanja, dobiju dijagnozu depresije, podložni su burnoutu i svim drugim psihosomatskim oboljenjima. S druge strane, imaju veliku kreativnost, veliku intuiciju, osjećaju raspoloženja drugih ljudi i često puta ne mogu da izraze to što osjećaju misleći da drugi ne mogu da ih razumeju. Tako da je veoma pogubno za njih zato što se razvijaju sa tim osjećanjem sa mnom nešto nije u redu i onda počinju da tragaju šta to sa njima nije u redu. 1996. godine je američka psihologinja Elaine Aron uvela ovaj pojam i ona je videla da oko 15 do 20% populacije spada u ovu grupu ljudi. I ona je utvrdila eksperimentima da u stvari nervni sistem ovih ljudi drugačije funkcioniše. To jest oni dobijaju više informacija, više nadražaja, zato se kaže mogu da vide ono što prosečno senzibilni ne mogu da vide i da osete. Međutim, mozak ne može tako brzo da sve te informacije obradi i zato onda padaju u ta svoja, da kažemo, raspoloženja, u te svoje mračne faze. Sada šta se dešava? Znači, zbog toga što je nervni sistem preopterećen svim tim informacijama, nema dovoljno vremena da ih preradi, faktički dovodi se organizam u stanje stresa. Znači ono što za prosečno senzibilne nije stres, kod ovih ljudi prouzrokuje stres. U stresu se luče hormoni stresa, tako kada je dugo organizam u tom stresnom stanju pod uticajem, dugim uticajem hormona stresa, šta se dešava? Nastupaju psihosomatske bolesti. Znači više od 90% bolesti je psihosomatsko. Sada, tako da ovi ljudi dobijaju dijagnoze, oni su podložniji svim bolestima, ne samo burnoutu. Oni su podložni kardiovaskularnim oboljenjima, autoimunim oboljenjima, kancerogenim oboljenjima. Kada bi se ovo što ću vam sad ispričati ušlo i prihvatilo, kada bi se razumelo o čemu se radi, radikalno bi moglo i trebalo da se promeni odnos prema ljudima koji spadaju u ovu kategoriju i moglo bi im se mnogo više pomoći. Znači, sasvim jedan drugačiji pristup i terapeuta i lekara i tih ljudi u ostalom samih prema sebi. Znači, šta uraditi? Prvo treba da se utvrdi da li spadate u ovu vrstu ljudi. Za to postoje testovi. Imate na mom sajtu, ja sam to prevela, originalne testove gdje to možete da vidite. Pazite, postoje hipersenzibilni, postoje hipersenzitivni ljudi i kada to utvrdite, to je prvi onaj efekat wow. To je ono prvo, pa znači sa mnom je sve u redu. To je onaj posvetljujući moment kada konačno ta duga potraga godinama, pa znači ima još sigurno 15 do 20% ljudi koji su isti kao ja. Wow! To je taj prvi efekat koji donosi rasterećenje. Ono što se meni desilo, znači pre 3 godina, ja sam došla u takvo jedno zdravstveno stanje gdje niko nije mogao da mi pomogne. Iako se već 30 godina bavim
radom na sebi i s klijentima i grupama i seminari i sve to, došla sam do toga i pisala knjige i sve, došla do toga da sam ležala u krevetu, da niko nije mogao da mi pomogne. Ja sam bila totalno i, da kažem, razočarana i što se tiče i moje profesije. Kako je to? Ja sam pisala knjigu o isceljenju. Kako to da ja sad ne mogu sebi da pomognem? A i niko drugi, ni alternativni, ni lekari, apsolutno svi su dizali ruke od mene. Ja sam bila bukvalno nepokretna, nisam mogla da se pomerim iz kreveta. I onda sam doživjela nešto što se kaže predaja. Znači, legla sam u krevet posle toliko plakanja, rekla sam, Bože, ili me uzmi, ili me pokaži put, ja zaista ne mogu. Ali to je tako bilo iz dna moje duše, da je to u stvari ono kada se zaista predate. Nisam se ja predala što sam previše duhovna i ne znam, prosvetlila se. Ja sam se predala jer nisam mogla da izdržim više bolove, a nisam htjela samo da pijem tablete protiv bolova. I u tom jednom, mogu da kažem, najdubljem duhovnom iskustvu koje sam osjetila kada sam se iz tog stanja trga probudila, slučajno sam našla poruku na telefonu od jedne prijateljice koja mi je poslala jedan članak o hipersenzibilnim ljudima. Kada sam ja to pročitala, to je zaista bilo wow, pa to je to. To je taj prvi prosvetljujući moment kada shvatite da je s vama sve u redu. I kada počnete da preispitujete dijagnoze koje imate, ako imate, čekaj da vidim šta sada ja mogu da uradim. To je taj sada prvi moment. Ali šta dalje? Dalje je kako to implementirati i šta uraditi. Prvo, i ono što je najpotrebnije je, ako ste u toj grupi, trebate da date svom mozgu redovno dovoljno vremena da obradi informacije. A šta to znači? To znači minimum 1 sat dnevno imati vremena za sebe. Da li će to biti u prirodi, najbolje u prirodi? Ili ćete se osamiti, znači bez muzike, bez nikakvih informacija. Radite meditacije. Znači biti bukvalno bez informacija. Sada, tu postoji jedan ritam. Znači kad se ustane ujutru, najmanje 15 minuta vremena za tu ličnu psihohigijenu. U vezi neke meditacije, rituala, zaštite i sl. Zatim u toku dana kratke pauze, na svakih 2 do 3 sata pauza od 15 minuta, isključivanje iz svega. Zatim 1 sat dnevno, kao što sam rekla, šetnja ili boravljanje, biti sam sa sobom. I uveče opet 15 minuta da se staložite. Sada možda to nekom izgleda, pa znači rješenje mojih problema je samo da uzmem vreme za sebe. To samo je jako teško implementirati u sopstveni život, jer svi mi najviše patimo od nemanja vremena. Prebukirani informacijama, pazite, samo kada od kuće do posla, bilo da idete kolima ili javnim prevozom, koliko informacija vam prođe kroz glavu za tih pola sata, sat? One slučajne usputne reklame, poruke i sve je to za vaš mozak preopterećujuće. I onda mnogi kada dođu na posao su već umorni, ne znaju od čega. Sada kako sprovesti to u svoj život? Tu je sada jedan veliki preokret je potreban. To znači prvo iskomunicirati sa sobom, kako sada naći vremena za sve to, kako rasporediti obaveze, da li je to kuća, deca, partner, posao, znači svako od nas u svom okruženju. Kako to iskomunicirati sa ukućanima, a ne ući u ulogu, u patnju ili u ulogu da sada trebaju svi jadna ja i takvu ulogu žrtve, da sad treba cijela okolina da se na nas tu prilagodi jer smo mi hipersenzibilni. To je destruktivno, to je fantazija, to ne očekujte niti se trudite. Stvar je da vi sami nađete načina kako da to sprovedete u delo. Kako da odvojite vreme za sebe. I to postoji jedan period.
kada to počnete da radite. Šta se dešava? Mnogi ljudi, čak i da uspeju da to iskomuniciraju s ukućenima, čak i da uspeju to da uzimaju vreme za sebe, ne mogu da meditiraju ili kažu ja meditiram, ali to je toliko nemira, to je toliko mnogo misli u glavi, jednostavno ne mogu da se smirim. Zato je najbolja tehnika, znači koja može da vas pripremi na to, je integrativno disanje. Verujte, ja sam više od 30 godina istraživala sve moguće prošla. Znači, možete da vidite u mom CV-u tamo na mom sajtu. To je sve što sam znala i umela, ja sam prošla jer sam se uvek borila, da kažem borila. Htela da prevaziđem svoje zdravstvene probleme, da prevaziđem ono što mi se deša. Tražila šta je sve to, dok ovo nisam našla. Znači, integrativno disanje je nešto što sistem naš iznutra oslobađa tih nagomilanih stresova, nagomilanih emocija, nagomilanih potisnutih osjećanja. Znači, to je kao da obrađujemo onu zemlju da bi sada posadili seme. Ne možete, znate, kad seme u smislu svakakvih tehnika, možete raspolagati najboljim tehnikama na svetu. Možete slušati najbolje motivacijske trenere, terapeute, koučeve. Sve je to super. Pazite, nema loših tehnika. Ima samo, je bitno u kom se stanju vi nalazite kada primenjujete nešto. To je kao kada najbolje seme bacite na asfalt. Ništa od njega. Znači, potrebno je da obradite tu bazu, tu osnovu kod vas. A zato je najbolje integrativno disanje. Ja sam došla do toga, meni je pomoglo kada u proteklih godina su stotine klijenata prošli kroz moje radionice ili individualno, tako da sam videla da to nije samo kod mene da deluje. Znači, ja se bavim već više od 15 godina radom s ljudima, ali kažem u zadnjih 3 godina s ovim novim saznanjem, s ovim što vam sada govorim, to je totalno preokrenulo moj odnos prema sebi, prema svom životu, kao i u odnosu, kao i rad s ljudima. Znači, kroz integrativno disanje vi napravite, obradite tu površinu, tu osnovu dobijete kako bi tehnike posle koje radite bile funkcionalnije. Ništa vam ne koriste najbolje tehnike za postizanje ciljeva, za kreativnost, za izražavanje vaših potencijala. Ako nemate taj unutarnji mir i ako ne oslobodite vaš nervni sistem da on može to da obrađuje. Kada bi se ovo prihvatilo, bilo bi, kada bi se mnogi terapeuti i lekari s ovime zaista suočili, kada bi ovo proučili, promenili bi veoma mnogo svoj odnos prema mnogim pacijentima i bili bi mnogo uspešniji u smislu pomaganja ljudima. Jer ovi ljudi prvo i osnovno što moraju da urade je da obrate pažnju na sebi, da svakodnevno sprovode tu svoju ličnu psihohigijenu. Znači, u Nemačkoj postoje instituti, postoje akademija za hipersenzibilne, postoje specijalni programi, specijalne edukacije, isto tako u Austriji, u Švajcarskoj. Znači, ja ću vam ovdje ispod videa dati i linkove, ali oni su na nemačkom. Ja verujem da na engleskom imate sigurno još više, znači možete da to vidite. Postoje organizacije, društva na ovom nemačkom govornom području u svakoj zemlji za hipersenzibilne, za samopomoć i slično. Ovo nije nikakva ezoterija, ovo nije nikakvo nešto tek tako izmišljeno. Ovo se radi o izjavama lekara, ovo se radi o istraživanjima, znači na ovim linkovima ćete naći i lekare koji ovo govore o njihovim iskustvima. Najbitnije ono što je to da ovi ljudi veoma mnogo predstavljaju rizičnu grupu za bolesti, a znamo da više od 90% bolesti psihosomatskog karaktera. Znači, oni
su rizična grupa. Zato da bi se napravilo to da im se pomogne da ne obole, potreban je jedan sasvim drugačiji pristup. Zato kažem da ovaj video može da promeni vaš život, jer onda trebate da počnete da se preispitujete ako ste u toj grupi. Čekaj, šta ja sada trebam da uradim? Jer ti ljudi su puni kreativnosti. Kaže se da su oni nosioci celokupnog razvitka. Ima puno potencijala. Stvar je kako da se taj potencijal ostvari. Tako da odlazak na metode gde ono ide push, budi istrajan, radi dalje, ostvari svoje ciljeve. To je totalno destruktivno. To ne znači da to nije dobro. To da, znači oni to mogu da primene, ali tek posle kada naprave tu svoju zaštitu i pripremu i počnu da unesu u svoj život te faze odmora, znači tek kada smire svoj nervni sistem, mogu onda da primenjuju sve te druge metode. Pazite, ovo je jako bitno. Ja sam prošla stotine klijenata, zato mnogi kažu zašto mi ovo ne uspeva, zašto mi ovaj metod ne uspeva, zašto mi zakon privlačenja ne uspeva. Sve uspeva, verujte, ali trebate se dovesti u to stanje da vam to uspe. U tome je razlika. Jer ono što kod njih, kod hipersenzibilnih je ta velika kreativnost i sada ona ne može da izađe. I onda uđu u neki metod gde je to ono energično, uradi, možeš dalje. Oni se totalno pogube, znači padnu još dublje u to. Ili možete da zamislite ako neko dobije od njih dijagnozu depresije, počinje da uzima antidepresive. Mislim, totalni promašaj. Nemojte ovo da shvatite da je ovo jedini uzrok bolesti. Nemojte da sada shvatite, sad odbacujem ja sve medikamente, odbacujem lekara. Ne. Znači ne. Ovo nije da smo sad otkrili Ameriku, ovo nije odbaciti sve drugo pa raditi samo ovo. Pazite, ovo je samo kako se dovesti u stanje da vam sve ono što drugo što radite funkcioniše, da ne bi zaglavili, da se ne bi razbolili. I ovaj video ne pomaže samo onima koji se nađu u ovoj grupi, već i onima koji primete da u svojoj porodici ili okolini ili im je partner spada u ovu grupu, da bi mogli da ga razumeju, da bi mogli da ga informišu i da bi mogli da shvate zašto sada ta osoba mora da promeni svoje navike, svoj život da bi se spasila. Znači ovdje se radi kako se spasiti. Ovi ljudi se često nalaze u pomagačkim profesijama ili u umetničkim profesijama. Kada se nalaze u pomagačkim profesijama, pogotovo u energetskim metodama, šta se dešava? Pošto su jako osetljivi, oni ne mogu da se razgraniče, ne mogu da naprave svoju zaštitu i posle izvesnog perioda ili obole, kad se bave energetskim metodama, ili dignu ruke od toga ili se razbole. Pazite, imam jako mnogo primjera s time. Mislim, ja sam jedan od tih primjera. Znači, trebaju da nauče, pogotovo ako se bave energetskim metodama. Nema to ovaj energetski metod je bolji, onaj gori. Ne radi se o tome. Opet se radi o našem stanju. Znači, kako se naučiti da se štitimo, pogotovo za energetičare. Pazite, ja sam rođena sa talentom za energetski rad. I znam o čemu pričam i prošla veoma mnogo energetskih metoda i njih i koristim. Bitno je kako naučiti da se štitite od onoga što privlačite u vaše energetsko polje i samim tim ćete biti uspešniji posle kada radite s ljudima. Znači, opet da kažem, jedan od najboljih metoda da vi dođete u stanje da možete da primenite i te meditacije posle sve je integrativno disanje. Pročitajte na mom sajtu, pratite me gde sam na svojim predavanjima, na seminarima, pišite slobodno, daću vam informacije koje želite, koje imate i želim vam na ovom putu transformacije sve najbolje. Hvala, pozdrav!